I pozdrav svima. Evo mene nakon dužeg vremena opet. Danas ću vam pričati šta ćemo da snimamo na ovo ljeto na ovom kanalu. Neću da snimam sam, bit će sa mnom uvijek neko društvo, dobro možda nekad sam nešto snimim, ali uglavnom će biti drug Boris i možda još nekih ovako drugova, njih ćete upoznati kasnije. Borisa već znate i tako. Mi planiramo da snimamo WoW, Kataklizmu, Minecraft i Samp. Eto, to će na 3 glavne igrice biti, a bit će još, ja mislim, nekih igrica, možda Euro Truck Simulator, Call of Duty 2. I eto, vidjet ćemo se uskoro, do gledanja.